Pažnja! Važno obaveštenje za sve poljoprivrednike. U toku je javni poziv Sekretarijata za privredu grada Beograda za dodelu bespovratnih podsticajnih sredstava pri kupovini novih traktora i poljoprivrednih mašina. Ako imate registrovano poljoprivredno domaćinstvo na teritoriji grada Beograda, iskoristite ovu izuzetnu priliku i obezbedite za sebe i svoje domaćinstvo veliku subvenciju pri kupovini od čak 80%. Rok za podnošenje zahteva je do 1. aprila i zato požurite. Za sva dodatna obaveštenja možete se obratiti preduzeću Agrogas u Mladenovcu. Agrogas je lider u prodaji traktora, priključnih mašina i rezervnih delova, pouzdan i proveren partner mnogim poljoprivrednicima. Proverite zašto su se već mnogi odlučili za kupovinu kod Agrogasa i bez problema ostvarili mnoge podsticaje. U ponudi imamo traktore raznih modela, veličina i namena, snage od 26 do 75 konjskih snaga, kao i veliki izbor potrebnih priključnih mašina. Zato ne oklevajte. Dođite do nas. Agrogas. Naš izložbeno-prodajni salon nalazi se na izlasku iz Mladenovca na putu Mladenovac-Topola. Radno vreme je svakog radnog dana od 8 do 19 časova, a subotom od 8 do 15. Telefon za informacije je 011 774 2580. Vaš Agrogas.